Miš je dobio grip, pa je seo u džip i prevalio put dugačak da ga pregleda doktor Mačak. Sa moje tačke gledišta nije ti ništa, ali miš je već zarazio sve. Ceo put je pun kuge sada, Miš je dobio grip, aj, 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 kugu nosi sa sobom, aj, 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 aj. gde prođe miš mali, ljudi kašlju i blede. Aj, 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 aj. Na tom putu dugačkom kroz sela i grad, miš kino jedno. I zaraza se širi sad. Prvo komšija stari, pa baba sa pijace, zatim deca u školi, svi kašlju u glas. Sa moje tačke gledišta nije ti ništa, Ali miš je već zarazio sve. ceo kraj je pun kuge sada. Miš je dobio grip, Aj, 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 kugu nosi sa sobom, aj, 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 aj. gde prođe miš mali, Strašna bolest ide za njim. Aj, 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 aj. miš je dobio grip. Put je bio dugačak, sad kuga ide dalje.